Spreman? Spreman? Jesi kad ovo pio? Nikad. Cheers. Cheers. Samo zakuvaš još. Meni se ne sviđa za sve oni koje vole pasiranu rajčicu. H320 je vrhunski odabir. Malo bosiljka da bude, to je to. Evo jedno pitanje za tebe. Jučer me jedan gospodin pitao, jedan par zapravo, da li Hurom 320 može cijediti rajčicu? Pomidor. Paradajz. Jel može ili ne može? Kako znamo da... Nemaš rajčicu. Evo ja sam se potrudio da donesem, to me zanima kad mi dođe neko drugi da im kažem. Znači to da ubacimo u sokove. Rajčicu, tako je. Pomidor. Poma. Ubaci.